povod za neposredni razgovor sa građanima o važnosti evropske orijentacije, negovanja vrednosti i težnji za modernizacijom i demokratizacijom društva, je aktuelna situacija obeležena pokušajem vlasti da podstiče i razvija procese i odnose suprotne od savremenih evropskih tokova. Cilj tribine je da ojača proevropski front. Ono što je jako važno da razumemo da izveštaj Evropske komisije o napretku zapravo govori kako se, u kakvom je stanju naše društvo i naša država. I imamo neverovatno cinične i nedostojne izjave i premijerke i predsjednika koji su u odnosu na ono što se nalazi u izveštaju Evropske komisije. Izveštaj Evropske komisije govori da ovo nije slobodna zemlja, da ovo nije zemlja u kojoj se poštuju zakoni, u kojoj se poštuje volja jednog, želja jednog čoveka, interes jednog čoveka, da je ovo zemlja bez institucija, da je ovo zemlja bez sloboda. I ono što je potpuno neverovatno da od svega toga Mirka izabrala da kaže da se ona strašno iznervirala i da su to cinične izjave i da ona ne razume da se nalaze političke izjave u nečemu što je izveštaj o napretku, što pokazuje nekoliko stvari. Prvo, da premijerka ima elementarno neznanje o tome šta zapravo znači izveštaj Evropske komisije i predsednik od svega toga što sam navela se nalazi u izveštaju Evropske komisije, njega nije interesovalo to što ovo nije slobodna zemlja, njega nije interesovalo to što nemamo nezavisno pravosuđe, njega nije interesovalo to što ne postoji sloboda izražavanja, njega nije interesovalo to što nemamo slobodne medije, njega jedino iznerviralo to što se premijerka iznervirala. Dakle, mi u obilasku Srbije i poslanici i članovi Demokratske stranke razgovaramo šta je to, koje su to obaveze pred Srbijom, koje su to obaveze pred našim društvom, svima nama zajedno, kako bi od ove zemlje ono što je cilj i što je misija Demokratske stranke već 30 godina napravili uređeno građansko demokratsko društvo u kome vladaju zakoni, institucija, ne volja jednog čoveka. Izveštaj o napretku Srbije pun je kritika. Najvažnije se odnose na oblasti ljudskih prava i slobodu medija, kao i na korupciju i loše stanje pravosuđa. Tri stvari su ključne. Prva je da je bojkot parlamenta uspeo, zato što nasilje koje se dešava u parlamentu, Srpska napredna stranka je sada prenela na ulice, pa vrši nasilje nad osmacima koji protestuju, nad studentima koji protestuju, dešavaju se prebijanja studenta u Novom Sadu. Druga stvar je koju možemo da vidimo je da su protesti uspeli, zato što izveštaj govori o protestima i govori o Savezu za Srbiju i govori nam da treba da nastavimo sa protestima i da treba da nastavimo borbu van institucionalnu, a izveštaj takođe govori o tome da je Srpska napredna stranka o obavezi da otvori dijalog u institucijama i da se mi vratimo u institucije ukoliko su uslovi za to postoje. Izveštaj Evropske komisije je prikaz stanja institucija i stepena usvojenosti evropskih standarda u našoj zemlji. Ali pre svega to je jasan putokaz za sve one koji su se obavezali da će Srbiju približiti članstvu u Evropskoj uniji.